Vreme je praznika i za decu vreme raspusta. Ide nam ovaj zimski raspust i prava je prilika da sa prosvetnim radnicima i dečijim psiholozima pričamo ili da vi pričate na temu kako da što kvalitetnije deca provedu zimski raspust. I uopšte, da li raspust treba da bude aktivan ili pasivan? Da li deca treba da odmore od obaveza i brzine života sa kojim se i oni suočavaju ili baš naprotiv? Treba da za vreme raspusta budu aktivni i šta to u stvari znači? Na ova pitanja odgovore će dati učiteljica Dragica Josipović i psiholog Jugoslava Zajić. Dobar dan, drage moje dame. Poštovanje. Dragice, dobar dan, izvolite, moja Jugoslava. Ja prisvajam svoje goste kako prolazi ovo vreme i evo stigu smo do kraja godina, ali to za vas u vašoj praksi i u životu profesionalnom znači raspust ili ne? Jeste li i vi na raspustu kad su deca na raspustu, Dragice? Prvo, dobar dan, da pozdravim vas i sve u studiju. Naravno da nismo mi na raspustu, mi imamo godišnji odmor, tako je. Dobro. Mi se bavimo sumiranjem šta smo uradili u prvom polugodištu i planiramo šta će sve biti u drugom. Ali svakako imamo jednu vrstu odmora. Jasno. Šta je raspust? Pa to je rasterećenje školskih obaveza na prvom mjestu. I naravno odmora, jel' tako? Jeste. Deca se raduju, Jugoslava, tom raspustu. Možda više sad zimskom, a onda posle kad dođe leto, više letnjem jer je letnji veći i tako dalje. Koliko im znači raspust i uopšte koliko znači taj raspust ako je iseckan, možda da tako kažem, po nekim kraćim raspustima ili to nema veze ili je bolje možda da su na jednom velikom raspustu? Znači im dosta i samim tim zato što, misliš, što je dobro kod raspusta? Dobro je što se deca uče od malih nogu da treba da naprave pauzu, da treba da se odmore, da treba da se relaksiraju od obaveze koje imaju i da daju sebi neke druge obaveze koje ih zabave i tako dalje. Što se tiče dužine raspusta, mogu da budu i kraći, može i duže, možda je bolje kada je malo u celosti, kada ima onako jedan kontingent vremenski gde oni mogu da organizuju svoje slobodno vreme, a i roditelji mogu zajedno sa njima da organizuju raspust na dobar način. Da, ali da li je onda sa druge strane kada odu na raspust, da li se onda ulenje posle, Dragice, posle takvog raspusta ili ne? Ja sam mišljenja, koleginice, da treba raspust da bude duži. I deca se svakako ne ulenje, ako je kvalitetno planiran taj raspust, ako se napravi plan sa roditeljima, oko nekih aktivnosti gde će čak i zajedno učestvovati u boljim aktivnostima, svakako da se neće uleniti. Dakle, svakako mora raspust biti aktivan. Dete nikako ne sme biti pasivno. Nikako im ne smemo dati mobilni telefon, treba im pustiti napolje. Treba da se što više igraju. Dete kroz igru i dalje uči. I svakako sam protiv toga da se brani, nisi bio dobar ili, znate, ima roditelj neko pravilo, pa kaže to si pogrešio, a i nećeš ići napolje. Sad ste mi, Dragice, odgovorili na sva moja buduća pitanja. Nije sam odgovorila. E, to je to, ali ne rastajemo se, molim vas. Ja tela taman da uđem. Može, da, slobodno pitanje. Vidi se šta je učiteljica, šta je pravi prosvetni radnik i tako. Sve da više nego što je potrebno. Ali evo sad, htjela sam, u stvari, došli smo do tog momenta. Iz vaših odgovora zaključujem šta je, ili ajde da nekako damo, postoji definicija kvalitetnog zimskog raspusta ili raspusta uopšte? O definiciji ja ne bi, prvo tu reču ne volim, a drugo, nema definicija kvalitetnog raspusta. Prosto raspust je neko vreme u kome dete uči, ali u nekom drugačijem obliku, u nekom drugačijem okruženju. Ono uči, a i nema pojma da to uči, jel? Da. Pogotovo ako mu je roditelj pomogao da se on, da napravi neki plan. Pa recimo taj plan možeš da bude recimo na sedmičnom nivou, a možemo da uzmemo jedan dan iz te sedmice pa da kažemo je taj dan će biti dan lenčarenja. Znate, gledat ćemo filmove, slušat ćemo muziku. Vidjet ćete u tom momentu da dete traži aktivnost, traži pokret, traži da izađe. Dakle, traži da spozna, da sazna, da kreira neko svoje mišljenje. I jako je važno druženje za vreme zimskog raspusta. Znate, da dete ima drugara, da je na polju, da ima neke dodatne aktivnosti, da to nisu one ustaljene školske obaveze. Nego recimo, roditelj može da predloži, evo ako ostane recimo u Beogradu, idemo u muzej. Može samo da mu kaže koji je to muzej. Obzirom da oni drže te telefone, znate. Pogledaj ga odvede u muzej, nek mu pokaže recimo telefon koji je brojčan. Koje preteča od svog njegovog androida. Da okrenem nulo što kaže. Hoće da sazna, jel?
značaj ovog telefona i kako su recimo ljudi živjeli ranije, a kako sada. Imate razne, mi nije mogućnosti koje rodite, dete samo treba malo zagolicati. Jeste. Jugoslav, pretpostavljam da se slažete sa ovim da treba taj raspust da bude aktivan. I to jeste moment gde se zapravo roditelji i deca više treba da se posvete jedni drugima u ovoj brzinu i oni se usuočavaju sa tim brzim životom i oni imaju neke svoje obaveze koje su nekada i veće nego naše obaveze. Često puta roditelj kaže ne mogu da stigne, moram da ga vozim, odvezem, da ga, ne znam, na te sve van nastavne aktivnosti da stiže sve. Možda je raspust dobra prilika da se nekako ostane aktivan, ali na neki drugi način. Možda ne treba, ne znam, dete da spava do 6, umjesto do 6 može da spava do 8, 9. Šta mislite o tome? Apsolutno da. Što se tiče druženja sa roditeljima, to i jeste negde predah za sve. I samim tim da roditelji mogu na dobar način da sa decom uživaju u tom slobodnom vremenu, da organizuju zajedno slobodno vreme, da biraju filmove, da priraju izlet, da se druže na izletu, jer to je nešto što će deca pamtiti. To je nešto što kaže, to je bilo između 5. i 6. razreda, to sam radila sa mamom i tatom, vodili su me tu i tu. I to su neka i prva sećanja koje deca spoznaju u okruženju oko sebe. Da li je to Beograd, da li van Beograda. Znači negdje gde roditelji žele da podele neko lepo svoje vreme sa svojom decom, a i samim tim je moguće i pitaju šta biste vi želili, šta možemo. Onda što se tiče igara, jamba, ne ljuti se čoveče, riziko. I tako neke igre gde se i pravi ta neka, da kažem, prožimanje između njih, ta bliskost koju deca voli, koju roditelji zapravo, Natalija baš lepo primetila da nemaju vremena kada nisu na odmoru da podela sa decom, nego večerite neka trka. Tako da bi bilo dobro da i u to nekom periodu i roditelji uzmu neko slobodno vreme i onako lepo iskreiraju. Samo što ja ne bih voljela da roditelji sve vreme organizuju, nego da puste malo i njih. Da i oni osete, aha, mogu ja da organizujem moje slobodno vreme, jer danas, sutra će zaista to dete, kada bude odraslo, organizovati svoje kvalitetno svoje slobodno vreme. Znači, roditelji, slušajte ovo, ne treba sve vi da organizujete. Ne, ni slučajno, da. Recimo, sad i raspust je vreme u kome se stiču nove uspomene. I recimo, ako pitam sada vas, Natalija, čega se sećate iz vašeg, recimo, školskog tog perioda? Ja. Pa sigurno nećete kazati da je to kontrolna vežba, učila sam, spremala sam pismo. Ne. Neku morsku simpatiju sam upoznala. Ili provela sam s tatom i mamom. I prvi put sam... To je stvaranje. Evo, izvinjavam se. Da, da vam kažem. Prvi put me mama pustila da spavam kod svoje sadašnje kume. Da. A tada drugarice iz razreda. Da sprenoćim kod nje, da gledamo filmove. Ne znam, da bude neka pijama party, recimo, moment. I po tome pamtim raspust. Da, da. Ona vam je u stvari dala time da... da samostalite malo, da steknete samopouzdanje, onda stiče se poverenje između roditelja i deteta. Jako je važna komunikacija između deteta i roditelja, između deteta i druge dece. Sam taj socijalni razvoj, socijalizacija... A to danas nedostaje ili ne? Jako, jako. Čak vidim da roditelji kažnjavaju decu, to što su jedan veliku primedbu, nećeš ići napolje, ima to da radiš i ja ću sa interneta da ti naštampam ima da uradiš još to, to i to. Mislim da ga pusti sa decom, da se igra, dece kroz igru uči. Da. Ali sad je, evo, u vreme raspusta, da li ste onda pristalice toga da treba nastaviti sa učenjem, sa nekim dodatnim nastavama ili možda ne? Ne. Ne, evo, slažemo se. O, pa vaš će voleti publika. Dobro. Znate kako, moje deci iz iskustva ja preporučim knjigu. Evo, imali su sada da pročitaju knjigu Sudbina mačka Čarlija od Aleksandra Popovića. Vrlo interesantan je jedan dečiji roman. Ja bih deci uvijek preporučila za raspust da čitaju knjigu. Ja to radim sa svojom decom. Ne, nikako radi 5 strana matematike, 3 strane i srpskog imaštva. Ne, ne, nikako. To ne. Jer čitanje, to je za onu decu koja nisu dobro savladala nas, pa morat će malo da dopune. Dobro, da. Ali to je, kako da kažem, to je malo jesti dece, mali procenat. Mali procenat, takve dece, da. I zašto bi onda na osnovu 2 ili 3 dece, onda ja ostalih recimo 27, rekla, e, ti ćeš to da radi, nema potrebe. Čitanje je najbolja forma učenja. Detetu idu praznici, poklonite mu knjigu. Knjiga je dar, svi to znamo, koji najviše daruje. Poklonite mu knjigu. Znači, iz knjige najviše uči. Kasnije on će da...
razvija kulturu smo u pismu izražavanja, ima sobstveni stav, sobstveno mišljenje. Jasno, jasno. Neko kreativno mišljenje. Pustite ga da sam nešto pročita i da uradi. Pre pa danas sam čula komentar na tu moju predlog te knjige, već počeli da čitaju. Onda imaju komentare. Imaju komentare, kako da kažem, već neko od njih stvara svoj stav. To je jako važno za poznavanje deteta. Dajte mu da čita. Što se tiče knjige i učenja da se zadaje detetu u toku raspusta, raspust je vreme za odmor. Ono se asocira na odmor, na dobro raspoloženje, na druženje. Oni se raduju. Pogledajte sad ovaj raspust. Dakle, nastupaju novogodišnji praznici. To je vreme radovanja. To je porodična radost. To je odlazak. Odlazak na neke destinacije. Pogotovo ako je klima, recimo, zdrava. Ako su neke klimatski uslovi zdravi, to je dobro i za psihofizički razvoj deteta, za zdravstveni razvoj deteta. Jeste. Tako da detetu ne treba dati da uči, nego treba sa roditeljima napraviti plan aktivnosti i da taj plan realizuje. Roditelj svakako treba da se isključi svega toga. I da im uzmemo mobilne telefone, molim, javno apelujem. Mobilni telefoni, ne kažem da nam ne trebaju, da ne živimo u tom nekom digitalnom svetu. Ali ne nikako da je dete pasivno. Pustite ga da se igra. Neka ima pokret. Hvala sam se. Da prikuplja energiju. Da prikuplja energiju. Osnovna škola Ratko Mitrović, Novi Beograd. Molim vas da znate kome je dao. Ja moram da pozdravim treće, četiri molili su. I celokupnu školu, sve kolege i svu decu, ali treće, četiri posebno. Ma ima da mi dođu sledeći put. Dogovorim. Tako da, eto, Jugoslava, šta da zaključimo? Znamo da ne postoji definicija kvalitetnog raspusta, ali... Ali da zaključimo da je raspust jako neophodan i da treba što više da uživamo u njemu i da ga na dobar način organizuje i da se pune te baterije koje će trebati za naredni period i za nove uspehe i da se zaista uživa, pogotovo sad u ovom zimskom raspustu, što više grudovanja, nadamo se, će biti snega. Jeste, da. I tako da te neke zimske čarolijeve sad mogu da se iskoriste. Jao što nisam na raspustu, sad se ja razmišljam kad sam ovako lepe gošće imala i mnogo toga naučila od njih. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala vam. Sljedeća tema je isto zanimljiva, kako biti što uspešniji u 2023. godini.